Bitno je da pevačica dođe na svoj set, da ona uradi 796.000 selfija, da to odmah ide sve u etar i ništa, nema nikakvog neizvesnosti, nema nikakvog uzbuđenja. Ovaj kadar ovde, ja nisam ovde, ovde profil... Mislim, stvara, ima. Aman! Uvredljivo je da ti meni posle 30 godina, tolike sam zvezde napravio, radio sam sa tolikim zvezdama, ti meni govoriš, znaš ovde iz ovog ugla... Vezano za Fatalnu ljubav, samo kratko da kažem da se ta pesma i cela ploča zove po jednoj, da kažem, mojoj emotivnoj situaciji. Ja sam ga pronašao tako što sam otišao da kupim patike u jedan tržni centar, vidio sam prodavci i rekao sam ti će da budeš u Cecinom spotu. Baš takav drvosličan i trebak. Zari o nje Škog roda.